potrazi za pravim profesionalcem, Ana i Marijana se nimalo slučajno švrćkaju pored Partizanovog stadiona. Marijana, ni mena, mi smo došli ovdje da intervjuišemo profesionalca koji igra za koga god svim srcem. Nije za koga god, nego za Partizan. Ti ne možeš da veruješ koliko si nis bilo dobro na južnoj tribini za gola. Ti si bila? Ajmo sad da vidimo da neće! Ljudi, eno ga Stojković, to je ono što je odbranio gol Nemcim na svjetskom prvenstvu! A šta ti kao nisi? Mora da je moj mozak htio da potisne tu celo, to celo dešavanje, pa se zato ne sećam. Čekaj, gde ćemo da ga nađemo? Ne znam, stvarno. Ajmo u slučionicu. E, gde bi ti sad ušla, a? Ne znam, ajmo vamo na velika vrata. Srce na teren! I uvek. Nadje, uvek treba na velika vrata da ulazi. Na ova? Ovo mi ne deluje, da hoćemo. Ali nikad ne idi kraćim putem. Uvek duži. Tako je. Naravno. Navijam po potrebi. Kad sam jurila Danilovića, rekla sam navijam za Partizan. Kad sam jurila ovog prosinečnog, rekla sam navijam za Zvezdu. A kada ideš u posjetu profesionalcu, ponašaš se i sam kao profesionalac. Eto, mogli su da ukradu, ali ipak nisu. Moraju ipak da ga osvoje. Važno je da obe uvek znaju kuda treba ići. Jao, Ana, pa neka Ana i Mara su već bile ovde. Da, stvarno. Strašno. Idi, bro. Što si stavio ovog čoveka tamo? Čovek se zove. Snimatelj i upravo je snimio vašu reakciju. Kolišavih futbalera. Možda ih ima u slačionici? Hm? Kucni, stani, nemoj go, možda je go, čovek. Mi smo i biti ćemo vi, ne? Ko je? Mi. Mi. Zdravo. Ćao. Zdravo, Stojkoviću, dobar dan. Zdravo. E, pa mi smo došli kod tebe. Kojim povodom? E, čao, ja sam Marijana. Ćao. Ano, tako. Da došli smo da te bolje upoznamo i da saznamo kako se postaje prvi golman u Srbiji. Tako je. Malo smo me uhvatili na brzinu. Izvinjavam se, kako se zove. Pa se šalite li stvarno da to me pitate? Pa to su nam rekli tako, pa, da ste najbolji golman. Govoriš, nego volim te da nam pokažeš. Mislim, otkuda odakle ovdje, ko vas je poslao? Zvezdini navijač. Zvezdini navijač? Tamo posla, ja sam zakleti Partizanovac. Juuu, što laže. Ja sam zakljati grobar. Mi smo sinoć bili na utakmici, smo ti stajali iza leđa odmah. Iza gola. Se, da. Sećaš se kad vikali smo Stojke! Stojke! Evo ga konačno Stojke, taj što odbranio penal od Nemaca, ljudi. Pa Maro, ajde popustimo SMS da nam mahne. Ja, imaš njegov broj. Čekaj, imam. Kako isti, vi boksuzi strašno. Naravno, ne to do nas. Gubljenje vremena, vremena, vremena. Za koga ti u stvari navijaš, za Zvezdu ili za Partizan? Mislim, kako je to pitanje, za Partizan, naravno. Tako je. Taj prelazak iz jednog tima u drugi, to možemo da usporedimo isto kao, na primjer, kad sam ja od jednog dečka prešla kod drugog, pa ovaj bivši te od da me juri da me bije. Pa, verovatno, to nije bilo lepo kod tog bivšeg dečka. Tako, jednostavno. A ona se toliko trudila da shvati. Nije lako biti ovaj profesionalni sportista, treba da zaradite sve te pare za žene, je li tako? Stalno čitamo u novinama žene fudbalera, žene fudbalera. Generalno je teško biti profesionalac, mislim, treba da se odrekneš svega. Da bi... Izvini da te prekinem, generalno je teško imati ženu uopšte, koje god profesije da si. A su zahtevne žene? Pa dobro, misliš, kad smo već tu da ustanemo. Nema veze, došla ste na trening, tako ste rekli, pa tako? Da. Trenirati, da. Pa da. Došli smo da ti pokažemo kako se radi na terenu. Istrenirat ću vas ja dobro, tako da ćete biti... Ti, nas ili mi tebe. Prva lekcija na fudbalskom terenu je ponašanje fudbalera. Čekala sam 100 godina na ovo, samo dana ne vidi. Ja sam izvlačila čega. E, šta je ova pokazivala sada? Moram ja nešto da pokažem dok me niko ne gleda, naročito Stojković. Ovo je bilo džava da uradim na Partizanovom stadionu. E, Mara, što ti je taj broj pozorio? Ovaj broj? Aha. To je broj kilograma koji se slobodio. Uuu, svaka čast. A ko je? Tvoj? To mi je omiljena radio stanica, čoveče. Silikon radio? Pa zato oni nose rukavice, zato što je ovako prljava lopta. Ha, jo! Lekcija druga.
treba koordinisati noge, a zaposliti ruke. Devojke, možeš to bolje malo, a? Kako sam te učila i trenirala, brate, ne možeš god da daš. Ne vredi, zva je stvarno do... Ejde! Bre, dođe! Ajde! Nova pravila UEFA daće priliku svima, a ne kao do sad. A dobro ste bile, majhine? Jes, bilo dobro. Yes, vidiš, dobre lopte se smanjuju i menjuju boje posle našeg tehnika. Ne, buši. Dobro, stojke. Buši da si kako se udarila. Mogu bi vam zamisliti na svakom tehnici. Na svakoj. Da. A najviše bola posle tehnice. Ohoho, bit će interesantno kako pravi profesionalac vidi njih dve. Čast, odlika si, protivnica. Bilo mi je zadovoljstvo da ste... Možemo žensku reprezentaciju? Pa naravno da može. E, a da razmenimo brojeve? E, ajde. Na kraju je Stojković dokazao da je i pravi muškarac među profesionalcima. Ko svi muškarci?